U narednim minutima emisije za Beograd bavimo se pa na neki način malo ozbiljnijim temama, ali ne treba da se opuštamo čak ni kada je u pitanju, tačnije čak i tokom praznika. Uvek treba da vodimo računa o nekim segmentima života koji su i tekako bitni za nas. Meni se pridružio advokat Ivan Simić. Ivane, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našao. Jesam li u pravu za ovo što sam rekla? Da ne treba uvek da budemo 100% opušteni, da neke stvari ipak treba da držimo pod kontrolom čak i u danima kada svi odmaraju. Neko mora i da radi. Apsolutno. Gotovo uvek ne možemo biti 100% opušteni. Čak i u momentima kada imamo neku vrstu odmora, pre svega neke nas brige more koje mi pokušamo da otklonimo u momentima kada se odmaramo, ali svakako neke javne službe, neki ljudi moraju raditi za vreme praznika, tako da oni svakako imaju, da kažem, odgovornost i obavezu da bi ostali ljudi mogli nesmetano da uživaju u prvomajskim praznicima, a i mi sami svakako razmišljamo o svojim odgovornostima bez obzira što smo i na nekoj vrsti tog mini odmora. Je se to često dešava? Pa ja ne mogu da govorim u odnosu na druge ljude, ali u svoje lične ime mogu da kažem da se jako retko potpuno isključim. Mm-hmm. Koliko god da se prepustim, da kažem, nekom odmoru, ne mogu da se isključim i ne mogu 100% da stavim po strani neke svoje obaveze. Prosto, ne samo obaveze, nego i neka razmišljanja koja me, da tako kažem, opterećuju. Jer prosto nešto što vas, nešto čemu razmišljate, nešto što vas okupira, nešto na što ste fokusirali svu svoju pažnju, ne može tek tako da iščezne iz vaše svesti koliko god da ste na nekoj vrsti odmora ili da ste, da ste se izopštili iz nekog svakodnevnog života. Prosto to je tako u mom ličnom iskustvu, u mom ličnom životu, a za druge ljude ne mogu da to komentarišem. Mislim da je kod svih advokata otprilike to tako. Kod onih koji savjesno obavljaju svoj posao. Pa jeste, vi morate da... To jeste, da kažem, pošast, ali i na kraju krajeva i suština našeg posla, da uvek razmišljate o stvarima. Naš posao nije automatizam, nije nešto što vi obavljate nekom svakodnevnom rutinom. Prosto posao advokata jeste da se svakodnevno suočava sa nekim različitim životnim pa i pravnim situacijama koje su neretko vrlo složene i kompleksne. I prilikom iznalaženja takvih rešenja vi ne možete da se potpuno isključite. Uvek vas nešto, da tako kažem, kopka, razmišljate da li može da rešenje bude na ovu stranu ili na onu stranu, na koji način možete prevazići određenu situaciju, šta može biti rešenje jedne pravne situacije. Prosto advokatski posao jeste kreativan i advokaturi i jesu, da kažem, možda najveći pravni, da tako kažem, umovi. Prosto advokatura je tržište, vi ste na tržištu, vi morate biti najbolji da biste opstali na tom tržištu. Tako da morate svakodnevno, pa čak i kada niste u nekoj svakodnevnoj rutini, razmišljati u najmanju ruku onome što predstavlja suštinu vašeg posla. Evo da se vratimo 8 dana unazad i da popričamo o održanoj Skupštini advokatske komore. Šta se tamo dogodilo, rukovodstvo, da li je izabrano? Pa i advokatura se suočava kao i ostali segmenti našeg društva sa izazovima. Prosto advokatura je uspela da odoleva, ušla je u 21. vek, u vek koji je, da kažem, sazdan od... koji je vek potrošačkog društva, gde je jednostavno dominantan uticaj ima tržišna ekonomija, krupan kapital, ekonomski interesi. Naravno, i politički interesi su nezaobilazni u svakoj profesiji, pa i advokaturi, bez obzira što je advokatura profesija koja je slovima upisana u tekst našeg ustava. Prosto, advokatura nije delatnost, kao što je to, na primjer, ne znam, knjigovodstvena delatnost, kao što su to revizori, kao što su to veštaci. Advokatura je, pored, da kažem, pravosuđa, upisana slovima u naš ustav i advokatura je jedina koja pruža pravnu pomoć. Ono što se dešava sa advokaturom i što se i reflektovalo na našoj poslednjoj skupštini jeste, nažalost, ta pošast, ta borba za čelnim mestima u našoj advokatskoj komori, za mestima u upravnom odboru, kao da će to doneti, ne znam ti ni ja šta, svakome od kandidata, pa tako imamo, da kažem, i neke podele za koje se nadam da će biti prevaziđene, jer prosto advokatura je toliko snažna i toliko tradiciju ima da prosto ne želim da verujem da se ona neće sama izboriti sa uticajima koji prete da uruše osnovne prerogative advokature, a to su nezavisnost i samostalnost. Znate,
Ako ste se odlučili da budete advokat, to znači da ste se odlučili ne za neku vrstu ekonomske sigurnosti i izvesnosti, da ćete svakog prvog do petog u mesecu imati platu za prethodni mesec. Ne. Vi ste se opredelili za stil života. Vi ste se opredelili da živite na jedan način na koji vas advokatura kao profesija, ne mogu reći primorava, jer onaj koji je odlučio da bude advokat nije primoran da to bude. Prosto to je njegova odluka. Ali vas ta profesija jednostavno, ukoliko želite da budete dobri u svom poslu, tera da upravo ono o čemu smo malo čas govorili, da ste svakodnevno u jednoj vrsti, pa ajde da tako kažem, akcije, da to približim našim gledaocima. Ja bih to poredila sa brakom, advokaturu i brak. Pa jeste. Ima li smisla? Ima smisla, apsolutno. Gotovo svaki advokat, advokatura jeste svi stil života. Citirat ću da kažem jednog kolegu sa čijim se stavima ne slažem u pogledu budućnosti naše profesije, apsolutno, što javno govorim, ali citirat ću ga zato što smatram da je to upravo najnepribližniji, nego da je to možda i najbolji opis šta je advokatska profesija. To jeste stil života, to nije puko zanimanje, puki posao. Prosto vi kao advokat imate obavezu ne samo prema svojim klijentima, nego imate obavezu i prema sebi da uvek budete slobodni, da uvek budete samostalni, da uvek budete hrabri, da kažete ono što mislite, da se suprotstavite uvek kada je ugrožen pravni poredak, kada je ugrožena pravna država. Prosto to je vaš, da kažem, ne zadatak. Vi ste se na to zakleli prilikom upisa u matičnu advokatsku komoru. Da, ali čini mi se kada ste pomenuli ovo dešavanje u advokatskoj komori da je baš upravo to ugroženo. Pa jeste. Jeste prosto, kao što sam i rekao, savremeno društvo, savremene intencije prete, pa i u našem društvu prete da uruše osnovne prerogative, samostalnost i nezavisnost. Ekonomski interes i ekonomski uticaj su toliko snažni da prosto počinju da dominiraju u našoj profesiji, odnosno u našoj struci, i da samim tim imaju i težnju da počine samostalnost i nezavisnost advokature. Pazite, niko ne voli da nema kontrolu nad tržištem na kojem funkcioniše. Isto tako i advokatura, pored toga što predstavlja ne samo tržište, predstavlja, kao što smo i rekli, jednu profesiju koja je često van kontrole. A mi smo to i pokazali kada smo imali svoj štrajk, kada smo uspeli jedinstvom i doslednošću da se izborimo za zaštitu ne samo naših prava. Pazite, nije tada bila ugrožena advokatura. Veliki broj advokata i ne radi taj deo posla koji se odnosi pravljenje ugovora koji se overavaju ranije pred sudom, a sada pred notarima. Već je bio ugrožen princip, najosnovniji princip. Znate, kada vam neko poceni inteligenciju tako što vam kaže vi ne možete da radite ugovore, a radili ste ugovore 180 godina unazad, nego će ugovore sada radi neko koji je do juče radio u građevinskoj inspekciji ili je bio, ne znam, zamenik javnog tužioca. Znate, on to sad bolje zna od vas. Pa kako da se vi ne pobunite? Kako? Jasno, ali šta se događa ukoliko se advokatura kao profesija bude komercijalizovala? Pa mislim da je to opasno pre svega za naše građane. Zašto? Prosto zato što advokatura mora ostati slobodna i samostalna. Jer vi, kada su ugrožena vaša prava građanska, vi se obraćate kome kada su vas izdali svi, kada i sve veze koje ste pokušali da povučete, pa su vas sve te veze izdale i nemate na kraju kome da se obratite, ni kontakt, ni ovo, ni ono, vi se obraćate advokatu da zaštiti vaša prava, da zaštiti vaša osnovna, elementarna prava. Ukoliko to tržište bude komercijalizovano, odnosno ukoliko advokatura bude stavljena pod kontrolu, odnosno ukoliko advokat kao pojedinac ne bude bio siguran da može nastupati i postupati samostalno i nezavisno, ukoliko on bude bio ugrožen i uplašen za neku svoju budućnost koja se odnosi na to da li će slobodno moći nastupati na tržištu, odnosno da li će nesmetano moći da na tržištu radi sve ono što je radio godinama unazad. Šta to znači? Da se nikome ne zameri? Pa na primjer, da se ne istrčava previše, da ne ide predaleko. A za sve to postoje mehanizmi. Advokatura u ovom momentu ne postoji mehanizam kontrole advokature, ali se ide ka tome da se uspostavi mehanizam. I ovo su samo, da kažem, neke početne faze koje svako koji ole, da kažem, osjeća u profesiji i osjeća naše društvene okolnosti može da prepozna.
prosto ukoliko vi planirate da, ne znam, pravite u buduće nekakve različite upisnike, pa će jedan advokat moći da radi ovo, a drugi advokat samo da radi ono, što je čak i rečeno na našoj skupštini, biće dva upisnika, jedan za advokate koji će se baviti privredom, a drugi za advokate koji će se baviti krivicom, što je potpuna nebuloza, biću slobodan to da kažem. Kako ćete braniti za krivična dela protiv službene dužnosti ili krivična dela protiv privrede ukoliko ne znate i ne držite u malom prstu propise i pravila iz privrednog poslovanja, propise i pravila koji se tiču pratećih poreskih zakona. Prosto to je jedna, kako bih rekao, populistička priča. Znate, ajde, to će biti dobro, advokati će biti specijalizovani. To je jedan pokušaj da se veštačkim kreiranjem, odnosno veštačkom podelom tržišta, prosto uruši, odnosno dovede u pitanje samostalnost i nezavisnost advokature kao osnov samog bitisanja advokatske profesije. I to je ono što, da kažem, predstavlja suštinu, ne bih ga mogao nazvati sukoba, jer pazite, advokati nikada nisu u sukobu jedni sa drugima. Možda postoji sukob određenih intencija da se preuzmu rukovodeća mesta u advokatskoj komori kako bi neko imao kapacitet da može da trguje interesima advokature. Jel pazite? Pa to je strašno, gospodine Simiću. Pa jeste strašno. Jeste strašno i ja o tome govorim javno, ne samo i kod vas u emisiji. Ovdje smo malo, da kažem, detaljnije o tome smo govorili na našoj skupštini. Prosto, McDonaldizacija advokature je nešto što će za posljedicu imati strašne stvari, ne samo po advokate, nego po naše građane. Ja mislim da su se građani za početak dosta razočarali u naše pravosuđe, pa ne bi bilo baš dobro da... Pa zamislite... Da se razočaraju tako na isti način i u advokatu. Zamislite ako dođete u poziciju za nekih, najde da kažem, 5 godina, pa da ne možete da idete kod svog izabranog advokata koji je bio vaš porodični advokat, da vas zastupa, ne znam, u sporu koji prevazilazi neke vrednosti zbog toga što će veštački biti nametnuta pravila da on neće moći da postupa u takvoj vrsti postupka zbog toga što i ne ispunjava neke uslove koji su veštački nametnuti. Pazite, ako su advokati decenijama i godinama unazad mogli da rade, pa je odluka na svakom od njih bila da li će se opredeliti za ovu ili onu delatnost ili će, da kažem, se udružiti sa nekim kolegom pa će biti jedna vrsta tima, ali tima takvak da su se oni zajedno i dobrovoljno tu našli. Znate, ja i moj kolega ili neko drugi njegov kolega, da prosto zajedno mogu da obrade određenu temu, određeno pravno pitanje i da zajednički nastupaju. Ukoliko to bude dovedeno u pitanje, odnosno da ćete morati da idete kod advokata kao kada idete, u neku komercijalnu ustanovu gdje ćete se vi obraćati, da kažem, jednoj, da je tako nazovem, komercijalnoj kući, pa će vam tamo, će vas sekretarica upućivati, je vidite, ovaj naš kolega je zadužen za ovo, ovaj kolega je zadužen za ovo i tako dalje. Što praktično urušava ono o čemu smo govorili, a to je pravo građanina da može da izabere ko će dosljedno štititi njegova prava i interese. Gospodine Simiću, ja mislim da smo poprilično iscrpno objasnili našim građanima šta to zapravo znači, iako mnogi ne znaju šta se događa u advokatskoj komori. Ja ne znam koliko se to i medijski prati, ali eto, zahvaljujući ljudima poput vas, građani mogu da čuju ono što se svakako tiče njihovih daljih života. Hvala vama što ste imali, da kažem, strpljenja da saslušate ovo moje objašnjenje. Ja se nadam da nisam bio preopširan i da sam bio dovoljno jasan da će naši gledalci moći da razumeju o čemu se u stvari radi. Gospodine Simiću, ja ne bih voljela da mi iko sutra uslovi da moram da budem novinar Crne hronike ili Zabave. Upravo je suština svega. Naravno. Zato vas i podržavam, apsolutno. Hvala vam najljepše. Hvala i vama. Poštovani gledalci, u narednih nekoliko minuta pogledat ćemo najvažnije vesti iz zemlje i sveta, onda nastavljamo sa emisijom za Beograd.